sam smatrao da će to proći vremenom. Znači jednostavno to slika izgleda. Jer će doći dan kada će vam te traume doći na naplatu. Veliki pozdrav, dragi drugari, i dobrodošli u novi video. Nadam se da ste dobri, da ste uspešno startovali ovaj dan koji je pred vama. Moje ime je Aleksandar Simić, po struci sam diplomirani ekonomista, osnivač Simamed brenda i naravno naše online Samos akademije. U današnjem videu želeo bih sa vama da podelim jednu veoma važnu informaciju, odnosno jednu veoma važnu lekciju, a pitanju su traume. Zašto traume? Zato što sam se borio sa jednim veoma ozbiljnim traumama, koje su se kasnije iskalirale u jedno veoma ozbiljno stanje. Zato želim u ovom videu da vam ponudim rešenje kako da ne stavljate vaše traume pod tepih, kako da ih ne gurate pod tepih, kako da jednostavno krenete da ih isceljujete. Veoma važan video, najvažniji video do sada i bit će jedan od najistaknutijih videa na mom kanalu. Jer o ovome se veoma malo priča, a treba jako, jako da zaživi. Tako da, hajmo polako na video, jer ćete u ostatku ovog videa, ukoliko ostanete do kraja, saznati kako i na koji način sam se ja borio sa traumama. Tako da, dobrodošli u jedan najozbiljnijih videa do sada. Uživajte! Šta su traume? Po samoj definiciji, traume su nešto što vas jednostavno razara. Kako postoje pozitivne, tako postoje negativne. Pozitivni kao pozitivni ishodi koje pamtite do kraja života, koji su vam urezani u vašem svesnom, podsvesnom umu. Znate da su tu i uvek ih možete prizvati u vaše sećanje zatvaranjem očiju. Međutim, kako pozitiva bez negative ne može da funkcioniše, tako imamo i one negativne događaje, koje nas na neki način ostavljaju ožiljke. To su traume. Traume, kao traume, je nešto što vam ostavlja ožiljak. I uvek je vidljiv, pogotovo ukoliko je fizičke prirode. Nemam mnogo te istrajnosti da pričam o traumi. Pogotovo zato što sam imao jednu veoma veliku traumu. Međutim, vidim te mladi idu, u kom smeru idu. I vidim kako skrivaju svoje ožiljke. I želeo bih da vas podržim, da vam držim ruke, da vam držim palčeve, da se vi oslobodite vaših trauma. Naime, pre 12 godina imao sam jedno veoma intenzivno vršnjačko nasilje. Kako u školi, tako i na fakultetu. Na fakultetu je možda bio malo manje izraženje. To je bilo nasilje u vidu konverzacije. Dok je tokom osnovne škole, a i srednje škole, trpao sam velike udarce. Šutiranje. Vređanje, maltretiranje, napadanje, krvarenje, još puno toga. Sve te ožiljke koje su nosili ti davni događaji su na mene ostavili jedan veliki uticaj. Ja sam njih skrivao vešto preko odela, i često sam ih gurao po tepih. Jednostavno nisam želao svojima da kažem. Jednostavno nisam želao da se otvorim. Jednostavno sam smatrao da će to proći vremenom. Znači jednostavno to slika izgledati. I da se više nikada neće aktivirati. Međutim, posle par godina aktivirali su se događaji. Jednim nemilim slučajem u porodici i iznenadnom smrti aktivirali su se prethodne traume koje su bile po tepih.
Šta sam ja u tim trenucima radio? Ja sam se u tim trenucima previše disocirao. Disocirao sam se iz samih događaja, iz samih traumatskih događaja. Kada sam se disocirao, ja sam jednostavno zamrznuo to sve sećanje. I to svoje sećanje sam gurao po tepih, metaforički rečeno. Nikad nisam imao hrabrosti da se suočim sa traumom. Nikad nisam mogao da pogledam strah u oči. Nikada nisam mogao da pogledam bratu koji je glavni akter vršnjačkog nasilja u oči. Uvek sam pogled sklanjao na dole. Kao da se ništa nije desilo. Jednostavno, kao da sam bio posramljen zbog toga što je na mene neko vršio takav uticaj. Sve sam to stavljao ispod tepiha. Da bi posle par godina iznenadom smrti u porodici te traume bivaju aktivirane. I tada ulazimo u jedno veoma veliko kolo. Koliko sam se disocirao i koliko sam ja to zamrzavao ti događaj i koliko sam ih ja gurao po tebi, ja sam u stvari tako izazivao sebi još veći neki teret u organizmu koji nisam ni primećivao. Tom situacijom ja sam se asocirao. Iznenada smrt je povukla sa sobom i traume iz detinjstva. I to je bio krah. To je bilo jedno naprasnuće. I tada, u tim trenucima, nisam bio svoj. Nisam verovao sebi. Nisam sebe poštovao. Najgore je to što sam jednostavno sebi želeo da naškodim. I to nikada neću sebi moći da zaboravim. To je jedan trenutak koji trauma vuče sa sobom. Takođe, veoma važna stvar. Kako sam skrivao sve svoje traume i kako je došao taj dan na naplatu i kada sam ja sebi tada naškodim, u stvari je došla intenzivna depresivnost, intenzivna anksioznost. I to one prirode da ti ne možeš stajati, da ti ne možeš boraviti u sobi, da ti ne možeš jesti normalno, da ti se bojiš ljudi, gde se ti bojiš okruženja, gde se ti bojiš prodavaca, gde ti ne smeš da uđeš u prodavnicu, jednostavno u trenutak u kom nisi sam svoj. Uvijek se pitaš i postavljaš pitanja šta ako, kako, zašto baš me, zašto sam rođen pod nesrećnom zvezdom, šta sam Bogu skrivio. Samo zato što na vreme nisam reagovao. Posle su sledili terapije, psihoterapija i naravno neurolingvističko programiranje. Želeo bih da vam ovim kratkim videom samo naznačim da započnem temu. Koliko je vama važno da te traume krenemo da izlečimo odmah. Da ih ne skrivamo ispod tepi. Ukoliko vam se desilo nešto, srce parajuće, što ja to tako zovem, nemojte da gurate pod tepi. Nemojte ga gurati pod tepi. Suočite se sa tim traumom. Uz pomoć stručnog lica. Ali suočite se sa traumama. Nije lako. Nije lako. Ali morate da znate da morate da se suočite. Ukoliko ih skrivate i trpate ispod tepiha,
i disocirate se od njih, kao da se nikada nisu desile. Doći će vam na naplatu jednog dana. Iskalirat ću neku vidu neke bolesti, vidu anksioznosti, paničnih napada. Biće tu prisutne i tada će intenzitet biti na najvećoj razini svesti. Naša podsvest čini čak 95%, dok je naš svesni um samo 5%. Vi ćete, ukoliko skrivate i disocirate se previše tih trauma, traumatskih događaja, vi ćete vašem svesnom umu govoriti da je sve okej. Okay. 95% će vući svoju konotaciju, vući će svoje vrednosti. Onog dana, kada vam se desi nešto, povući ćete vaše traume sa sobom. I u tom trenutku ćete hteti da ih se oslobodite. Tada ćete aktivirati 5% vašeg svesnog uma. Ali ti 5% neće biti dovoljni. Zato što će ti 5%, ja hoću da se izlečim, ja hoću da ozdravim, ja hoću da anksioznost prestane, ja hoću da više ne trpim panične napade, ja hoću. 95% vašeg podsvesnog uma igraće veoma veliku ulogu. Kako da napravite prodor između svesnog i podsvesnog uma? I kako sam ja to napravio? Tako što sam osvestio svaki trenutak i bio sam svestan svakog trenutka. Zaronio sam duboko u sebi, ispisao svoju priču, zajedno sa psihoterapeutkinjom, ispričao svoju priču, napisao svoju priču, šta se desilo, kada se desilo i sve ono ostalo što se desilo. Nakon toga bio sam svestan svojih ožiljaka koje vidim dan danas, koji su vidljivi. Vidim ih, osvešćujem i zahvaljujem. Kada osvestite, vi automatski imate ključ podsvesnog uma. I u tim trenucima kada osvestite, možete da napravite veliku promjenu. I možete preduzeti velike korake. A u tim koracima ćemo pričati u nekom drugom videu. Želeo bih samo još jednom da vas zamolim da svoje traume ne skrivate pod tepih. Jer će doći, slušajte me pažljivo, jer će doći dan kada će vam te traume doći na naplatu u većem intenzitetu. Te traume ćete vući na posao, možda nećete biti svesni njih. Ako vas je neko šutirao, prenet ćete to na posao. Doživit ćete mobbing, kao što sam uradio ja. Prenećete vaše traume na događaje koje slede, a kad ih osvestite, te događaje i nađete im u traumu uzrok vaših problema, imate automatski ključ podsvesnog uma da načinite prvu promjenu. Prva promjena jeste da krenete da radite na traumu. Priznajte sebi. Sada, ime i prezime, vreme da se oslobodim najvećeg tereta u svom životu. Koje korake ću preduzeti? Javit ću se ja psihoterapeutu. Popričat ću sa njom, sa njim. Preduzet ću dalje akcione korake. Ali nikada neću dozvoliti da skrivam svoju traumu, čekam sudni dan kada dođe na naplatu i kada meni bude još gore. Ja vas ovim prilikom stvarno, na neki način prijateljski, vam govorim
Ne skrivajte svoje traume i radite na njima. U nekom od narednih videa bavit ćemo se koraci koje sam ja preduzimao da se izborim sa najvećim traumama, a koje su vidljive dan danas, ali nemaju uticaj jer su izlečene. I zahvalan sam na to. Jer da nije bilo tog trenera i te psihoterapeutkinje samog neurolingvističkog procesa, ne znam šta bi se desilo. Ponovo sam zahvalan što sam uspio da izađem iz tog začaranog kruga. Zato želim da vam budem podrška. Da znate da možete, da zaslužujete. Samo je veoma važno da ne skrivate traume i da ih ne trpate ispod tepi. Veoma važno. U nekom od narednih videa bavit ćemo se koracima koje sam ja preduzimao u uklanjanju trauma. Veoma važno za sada da znate da krenete da radite sa njima, na njima, da budete svesni su one uzrok vaših problema i vašeg početka dana, posla, bilo šta. Jednostavno s trauma vučete te događaje u vašu realnost. Kad ih osvestite, imate ključ vašeg podsvesnog uma. Krenite da radite na vašim uverenjima, na vašim vrednostima. Ali da ovaj video stvarno ne bi trajao predugačko, ja ću u nekom od narednih videa da vam podelim koji su to koraci koje sam ja preduzimao da izađem iz svega toga, iz tog začaranog kruga. Veliki pozdrav, ja vas pozdravljam od srca, uživajte mi u ostatku večeri i vidimo se u narednom videu. Veliki pozdrav i vidimo se uskoro. Volim vas puno. Ćao.